pričamo, brate moj. Znači ovako, ja bi ti pokazao, znači kad bi došao na moj rođendan, da streamamo kod na moj kanal. Rođendanski live stream. Joj, kako bi to bilo, brate. Moramo to, majke. Znaš, ko nam još fali samo da dođe? Ko? Da ti, ja i ona plešemo. Šta misliš? Vidjet ćemo polako, nego ja... Ma čekaj, ja... da ti kažem. Aha. Ona... Slušaj, Nuni. Pa ona, Nuni. Justina, prc. Da nam tverka meni tep pred očima. Slušaj. Šta misliš o to, brate? Ilija Benjak, slušaj, molite, brat, ljubite, brat. Nuni. A? Ja video sam na Instagramu ovo, sad ću da ti pokažem. Hajde, brate mu. Video ovo, vidiš je ovo. Evo. Vidiš li? Ne vidim, brate, ništa. Ma ne, slav mi je nešto telefon, mora, puni mi se telefon. Pa šta si htio pokazat? Pa ja i ti kako se dopisujemo. Pa što je normalno, brate moj lijep. Nemoj ja to nikom pokazivat, to samo ja i ti trebamo znati. Aha. Jel tako? Tako je, brate. Pa se, igra se, peva se i tako. Šta se pjeva? Pa ja pevam tvoju pesmu. Raspali je jednom, nisi odavno. Da je pusti. Ma raspali je, odavno te nismo vidjeli. Plešnjama, Miki, veliki Važi. Pozdrav, dobro došli na live stream. Opalite like, subscribe meni i Mihajlo Maču. Ide sada ples od Mikija, glavnog jastreba, sa mog kanala. Jel' tako, brate moj? Tako je. Ajmo, jesam. Miki moj. Evo Mikija. Opa! Check. Yo, žene kasne, subscribe ako nas još i da ste, dobrodošli, živi da ste, on mene tu i bez vas ne, kanal raste, priča masne, i ne bi bio tu bez vas ne, svima hvala, bez dodatke, uzimamo scenu, ajde! Nunika žicare, nunika žinomcare, nunika žicare, lete pare, lete pare, lete pare, lete pare, nuni, ti se soli, kompiraj za svi puni. E, znaš šta si ti onda krenuo ba? Šta? Ti si onda ono u igru krenuo sa mnom jednu, ali to si mi ti bio preporučio. Pa da. On je... Pa šta pa da ne znaš, čekaj konj. Slušaj, da li bi ti želao da ovo, da te pitam, da li si pogledao taj Counter-Strike 1.6? Čekaj, sam sekundu. Dobro, brate. Ja sam to igrao, brate moj. Pa evo ja ga igram, brate, može da mi podrži komp. Znaš koju si igru ti sa mnom krenuo igrat? Koju? Onu brzalcu. A. Hoćemo brzalce ja i ti. Škafiš, škafnjak. Gde ponovo? Škafiš, škafnjak. Škafiš, škafnjak. Ti me ne cijepa. Nije se vratiti. Evo, znači, ajde idemo iz početka. Ajde ovo, evo, šalje, ajde, evo ja ću prvi. A, dobro, evo ovo. Stala Mara Mara na kraj stara Hana sam. Stala mala Mara, na kraj stara Hana sam. Nevesele snežne žele plete teške mreže. Nevesele snežne žene plele teške mreže. Pokaži im ko je mangu! Pokaži im ko je mangu! Pjebe mi usta! Pop, kop, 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 bubu, veliki potak na Petrovdan. Još jedno! Pop, kop, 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 bubu, veliki potak. Ko je to? Moj otac. Pozdrav za tvog oca. Veliki pozdrav. Pozdrav, šefe. Pop, koka, pop, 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 veliki petak na Petrovdan.
pom koga pom go pom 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 Bob kopa, bob kopa, bob, bob, veliki Petar, Petar na Petrov. Polako me. Živjeli, brate moji. Pop kopa, bob, pop kopa, bob, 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 veliki petak, ma ne znam, nija ovo. Ma ne znam, nija, brate, a... Na... Lutke, da izvine tvoj, tako... Ćao, lutko moja, jesi mi dobro? Vidi ovo, čekaj, ljubav moja. Čekaj, Miki, vidiš ovo? Evo, jel za tebe ovo treba, Miki? Treba. Jel treba za tebe, Miki, ovo? Treba. Ćao, ljubavi čičkama, koliko ti je godina? 12. Miki, jel ti taman 12? Ja 14. Pa taman je to za tebe, vidi je, Miki. Šta joj imaš reći, brate moj? Zdravo. Kako, kako, Miki? Zdravo. Dobro. Šta dalje joj imaš sreće, moj lijepa kosa? Šta radiš? Pitate šta radiš, halo? Dobro sam, brat. Oprala je kosu, kaže Miki. Šta joj još imaš sreće, Miki, brate moj? Dobra je. Kaže da si dobra, čuješ li me ti? Pa. Da li se sviđa moj Mihajlo Madić? Šta ono, Bona? Da li bi želila da budeš sa Mihajlo Madićem u vezi? Što nećeš? Šta to fali mo Mikijuma? Ma ništa, ništa je fali. Nemoj bi ba, ništa idemo, znači ljubite, brat Nuni, idemo dalje. Miki, ova te ne zaslužuje. Idemo dalje, brate moj, next. Znači, svi su očli vamo. Miki, evo, da vidimo, da, evo Sara neka, Miki. Dobro. Može li Sara da vidimo šta je s njom? Dobro. Čekaj, evo bacujemo Sara, 10. Da vidimo šta nam Miki kaže za Saru 10. Ćao, lutko moja! Ćao! Šta je ovo, Miki, vrište žene pola? Čekaj! Vidi ovo, Miki! Vrište, a? Ma, vrište, šta ćeš reći ovim ženama? Dobar dan! Dobar dan vam kaže Miki! Koliko vam je godina? Halo! Koliko vam je godina, lutke? Kopće! Ma 13, Miki, to man za tebe! Napadaj, brate, reci od sve sad! Dobar dan! Dobar dan ti kaže, ja ću prenosit. Hoćete pozdrav mog Mikija, halo? Ma hoćeš li pozdravit Mikija mog? Hoću, čao Miki! Miki! Ćao! Ćao, daj mi reci, šta misliš o ovom Mikiju mangupu na Balkanu, prvom svjetskom? Ma, daj tu drugu što je gledala, ti si propala. Daj tu drugu vam. Ko ima momka? Ba, 13 godina ima momka. Miki, je li tako sve što je zauzeto može biti oduzeto? Tako je. Reci joj. Sve što je, kako veš? Ništa, idemo Miki, dalje ovjestam, ljubimo vas, jaj Miki. Ovjestam neozbiljne, brate moj. Znači, tem sam našao, vidimo ću sebi šta naravno. Kako re... muziku da pustimo. A? Muziku. Pa čekaj muziku, ba. Evo, od ovih načara ništa ne vidim. Ha, da vidimo, ima šta starije za mene, Miki moj. Evo je neka Ena. Da vidimo starija ona. Mik... Šta je ovo? Miki! Miki! Šta se dešava sa lajvom, Miki?